Znate li ko su Fate i Zlate? Kako to obično biva u našim pričama, jedna je lijepa da ne može biti ljepša. Na cijelom svijetu takve nema. A druga je samo kćer od maćehe. Ovo je priča o krajiškoj pepeljugi. Oženi se momče i dobi kćerku, kojoj nadime Fata. Ne bi malo te mu žena umri, pošto nije mogao da hrani dite, riši da se oženi. A kad hoće taksirat, oženi se hrđavom ženom. Dite je hranila, ali molila Boga da umri što prije. Tukla ga je, mučila glađu i držala nečisto. Uskoro i ona rodi kćerku koju nadime Zlata. I sad je imala da hrani dvoje dice. Svoje je bogme ko svoje čuvala i ušuškivala mu, a Fatu nije pazila. A ni otac ne haje, Bog zna kako za svoju kćer. Žena je okrenula na svoju, a muž niti šta vidi, niti šta čuje. Tako mala Fate nazor poraste. Bila je odbačena od svakoga. A ko kad Bog hoće, bila je lipa ko slika, stasi tako procvitala trišnja. Lipša od Zlate rastavila od nje ko nebo i zemlja. I tako ona narasla. Radi sve kućne poslove. Opet je vajk bila vesela i nasmijana, fina i draga ko dobar dan. Maćehi to ne bi drago. Poče da smišlja kako da se nje otarasi, jer joj momci dolaze sve lipši od lipšega, njenu Zlatu niko neće ni da pogleda. Odluči ona da je pošalje u onaj mlin. Di kogod zanoći uranka ne dočeka, ne bi li crkla. Da sam je da Bog da udavila, još dok je bila mače. Vidi Fate da je vrag odnio šalu, te se bome poče spremati za mlina. Kad je pao akšam, pošla je. Uz liću je ponila samo nekoliko kora kukuruze, što joj je maćeha dala. A sa sobom je povela Macu, Kucu i Horu. Sa svojim životinjama koje je mnogo volila, razgovarala i veselila se. Došla je u mlin, zasula mušnjak i sjela da večera. Poslije večeri je pomilovala i pošli su na spavanje. Hore na pantu, Maca se smota kod ognjišta, a Cuko savi rep i šćućuri se za vrata. U neko doba noći, kad neko zakuca na vrata. Tre, otvorte mi se vrata. Trese mi se brada, zubi su mi kao kolac. Pregrišću vas kao konac. Vrata se otvoriše. A pomoli se njehahvo strašilo ružno i čupavo. Oči mu se svitle ko sviće. Fate osjeti kako joj se noge osicaju. Jadnica, srce samo što ne iskoči. U tome Ore skoči sa pante na ono strašilo. Maca skoči na grudi, a Cuko zalaja i nasrnu. Strašilo se pripade i pobiže. Fate više ne more da spava. Kad odjednom osjeti da se ne okreće žrvanj, ona probudi životinje i odluči da vidi šta je ustavilo mlin. Kad tamo, a ono na grabljama nekakva kutija, sve se svitli, uzme je. Kad je otvori, a ono ima šta da se vidi, sve je samo zlato i srebro. Ujutro je došla kući i sve na tenane kazala maćehi. Sad je ona imala puno zlata i bio joj drago što će sad lahko sebi skupiti ruho za udaju. I moja će vižlica Virjelje noćas ići, neka i ona donese. Poče nama spremat masancu, onu pravu krajišku. Navadi sira, iskace i fino spremi u torbu. Pošla je Zlate i koji Fate povela Macu, Kucu i Horu. Dođoše u mlini kad je trebalo do večera i Maca zamauka. Pis, huljo, pita nije zate.
Cuko zarježe. Marš, gade, pita nije zate. Hore za kukurika. Iš, da Bog da te očeru pali. Legoše da spavaju. A neko doba noći, kad nešto zatrese, zavrišta, zapuše, čini se da će vitar izvrnuti mlin. Otvorte mi se vrata, trese mi se brada, zubi su mi kao kolac, pregrišću vas kao konac. Vrata se otvoriše. Strašilo začepi vrata i dođe do Zlate, te Boga mi zgrabi je izvuče napolje. Ona vrišti izvrh glave i otima se. Zove Horu, a on šuti. Zove Macu, ona šuti. Zove Cuku i on šuti. Ama ni da se makni. A to one nisu ćele izaći zato što im ona nije dala jesti. I strašilo je ufano i rastrga. Kad su ujutro životinje došle kući, horoz je zapivu. Naše zlate u mlinčiću na klinčiću. Priču je zabilježio Makić Vehibija iz Bužima, u Čelinju kod Velike Kladuše, a priču je ispričala Alibegić Emina, davne 76. godine. Napišite u komentarima ako ste nešto naučili iz ove priče. Da li su vama, vaše dede i nane, dide i majke, baka i djed pričali ovakve priče? Da ne biste propustili više ovakvih priča, pretplatite se na naš kanal, ostavite like i ne zaboravite ono malo zvono za notifikacije da vas obavijesti kada pročitamo neku novu priču.